ايه يا ولد؟ اه ايه ده؟ ايه ده؟ كاتش ما سفير ما سيما باتش با سفير اتش ما دا برو سوشال شو عندها فايستيمك دا شالو ناستر بورچو سي ده سكوتش هم لا تشويا بس ده ايدش ا دوبي يا سان بون دو جيرني اكيبي ماكيدوني اوفاي اي pošto mi završavamo sljedeće nedelje prvenstvo u dogovoru sa klubom. Mislim, složili smo se da mogu da napustimo do jednog kolo pre kraja. Pošto od prilike sve je rešeno u ligi, mi smo osigurali to treće mjesto. Tako da to je to. Malo ostaje mi žal što nismo stvarili taj cilj koji je došao uzgred, pošto nismo na početku imali cilj da uđemo u prvu ligu, ali igrali smo dobro, eto bili smo prvi i na pauzi za novu godinu i mislim radili smo na tome da uđemo, ali jednostavno svašta toga je uticalo da budemo tu gdje jesmo sada i mislim da je ok uspeh to što smo napravili. Ispalo da je Surdulica kako? Da je Surdulica krivac ili i pa ovako ne bi. Surdulica jeste malo krivac što nismo i dalje u opciji, mada Čačak je to ima, ako pobedi dve utakmice, oni su ispred nas. U direktnom susretu su bolji od ostaje, nas. Da, ostaje žal, eto možda za tom palankom yes. ovde, ali mislim šta da se radi. Dobili smo i neke utakmice na jednu loptu, dobili smo tako... Ma, imali ste i fenomenalnu seriju. Jeste, lopta je okrugla, tako da... Roko, ja ne volim rastanke, čoveče, kako ideš sad? Jesi se stegla? Jel ti bilo lepo? Bilo mi je lepo, takav je na život na sportista, šta da kažem. Čas i na jednom mestu, čas i na drugom, ali bitno je da imamo dom i da se borimo. Vrata su ti otvorena ako budeš rešio. Naravno, meni je lepo bilo, stvarno, eto, lepi grad i uživao sam. Ajde, vidjet ćemo se. Srećno, srećno. E, čekaj, Roko, da ti čestitam, pre utakmice si dobio plaketu kao najbolji sportista Nove Varoši. Da, najbolji sportista Nove Varoši u prethodnoj godini, pa da, šta da kažem, eto, zadovoljstvo mi, mislim, eto, to su te neke stvari koji se trudimo kao sportisti da dobijemo neka priznanja za to što radimo. Eto, to dođe u nekom trenutku, mada, kako da kažem, to je samo jedna stavka, ima još mnogo stvari da se treba. Srećno, sve najbolje. Hvala.